Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama i na zahtev mnogih naših gledaoca obradit ćemo jedan slučaj koji se desio u četvrtak 9.6. u Holandiji. Šta se zapravo desilo u gradu Buchtenu u provinciji Limburg? Naime, u 16 časova i 30 minuta u ovom gradu ubijen je poznati pevač iz Pazara, koji privremeno tamo živi, Enver Kolašinac zvani Miki. U trenutku svoje smrti Enver je imao 43 godine. Ko je u stvari bio Enver Kolašinac zvani Miki? Enver je rođen pre 43 godine u Novom Pazaru, gde je bio do svoje srednje škole. Inače, njega je odgajala majka, zato što je otac vrlo mlad nastradao. Enver je u ranoj mladosti maštao o tome da postane hodža i bio je posvećen religiji. Izučavao je religiju i bio je dobar vernik. Pored toga što je bio dobar vernik, on je i lepo pevao. Kasnije, u svojoj mladosti, sve više se ističe pevanjem, ide na razna takmičenja i počinje da peva u restoranima kod naših ljudi koji žive i rade u inostranstvu. Pretežno znači Austrija, Nemačka i Holandija. Svi ga znaju, znači, po nadimku Miki i obožavao ga je ceo Sandžak. Znao je da lepo zapeva po našim gastarbajterskim svadbama u inostranstvu ili po restoranima i sve je oduševljavao i uveseljavao. Miki je dobro i zarađivao. U jednom trenutku je došao na ideju da bi trebao možda da snimi i neki album. I on je snimio za Grand produkciju pesmu koja je bila jako popularna u jednom periodu. Čak se i takmičio za zvezde Granda. Hoću sreću da te grlim, dok života ima. Miki je bio oženjen i od prvog trenutka braka i porodičnog života Miki je želeo da ima sina. Međutim, hvala Bogu, Bog mu je dao 4 kćeri lepotice, međutim, Miki je u dubini svoje duše ipak bio tužan jer je po svaku cenu želeo da ima sina. To je neki kompleks koji naši ljudi vuku odavde sa Balkana i taj kompleks je najviše izražen u Crnoj Gori, na jugu Srbije i u Sandžaku. I Miki je počeo sve više da pati onako u duši zbog toga što nema sina. Nekad je to pričao onako društvu u kafani, ali je to sve onako gutao i držao za sebe. Međutim, sve je to tako išlo svojim putem, dok nije u njegov život zakoračila prelepa i mlada Harisa Lotinac. Ova mlada žena, koja se upravo razvela i koja je imala sinčića iz prvog braka, bila je za njega kao džoker kombinacija. On je rekao, mora da oženim Harisu zato što je ona provereno majka koja može roditi muško dete, jer je on smatrao da eto jednostavno ima žena koja ne može da rodi sina, mada to nije do žena nego do muškarca. Međutim, on je imao pogrešnu informaciju i došao je do zaključka da bi trebalo da počne novi brak sa ovom prelepom ženom u koju se zaljubio i za koju je apsolutno bio ubeđen da će mu roditi muško dete. Venčali su se 30. avgusta 2020. godine u džamiji. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Njihova ljubav je bila velika i iskrena. Miki se prema Harisinom sinu iz prvog braka ponašao kao da mu je on otac. I mali ga je obožavao i tako ga je i doživljavao, kao svog tatu. I naravno ta ljubav je počela da traje i da daje rezultate i prelepa Harisa je zatrudnela. Kada su na ultrazvuku u 4. mesecu njene trudnoće saznali pol deteta, Mikijevoj sreći nije bilo kraja. On je bio presrećan u tom trenutku, mislio je da je ceo svemir njegov i da mu je Bog najzad poklonio dugo očekivanog sina. On je to doživeo tako bombastično da se hvalio svim svojim prijateljima i drugovima kako čeka sina. Zapravo on je imao kompleks od svojih drugova koji su imali, znači ne samo jednog, nego više sinova, imao je kompleks niže vrednosti. I sada kada je saznao da očekuje dečaka, on je to morao svima da se pohvali. Najverovatnije da je neko bio i ne tako srećan kada je čuo da Miki čeka muškog naslednika u svom drugom braku. Razlozi za tako nešto su mnogobrojni i ja ih sada ne bih nabrajao, ostavit ću to vama da vi to tako lepo razmotrite, jer vi ste inteligentni i ja verujem da ste vi razumeli šta sam ja u stvari hteo da kažem i da ćete doći do pravog zaključka moje misli. Bilo kako bilo, vreme je odmicalo i Mikijevoj sreći nije bilo kraja. Pazio je svoju trudnu ženu Harisu kao malo vode na dlanu. Nije joj čak ni dozvoljavao da ona ide u kupovinu da bi kupila hranu ili tome slično. U Holandiji, mislim, bez obzira što je tamo dosta veliki standard, cene hrane su paprene. Recimo, ono što ujutru košta 5 evra, posle 16 časova nekada zna da košta 1 evro. Velika je razlika da li kupujete ujutru, da li kupujete u podne ili posle podne. Naši ljudi koji su navikli na štedljivost, oni obično kupuju posle 16 časova da bi uštedeli. Naravno, to je i razumljivo. A pošto je Miki naš čovek i spadao je u onu grupaciju štedljivih ljudi, a osim toga očekivao je sada i dolazak bebe, on je štedeo svaki evro. I uvek je išao da kupuje hranu posle 16 časova. Tog dana, 9.6.2022. godine, oblaci su nagoveštavali nevreme. Bilo je to olovno nebo iznad grada u kome je živeo i svakog momenta se očekivala kiša. Tačno u 16 časova Miki je rekao svojoj supruzi Harisi: "Dušo, idem da kupujem šta treba, znači od hrane, da li treba nešto posebno tebi da kupim, moram da odem odmah sada dok nije pala kiša." I tačno u 16:00 časova Miki je izašao iz svog stana i zaputio se ka obližnjem marketu da bi obavio kupovinu. Međutim, tamo nikada nije stigao. A zašto nije stigao do marketa? Pa zato što ga je na pola puta između stana i prodavnice presreo jedan čovek, prišao mu je, izvadio pištolj i u njega ispalio 8 hitaca. Ubio ga je na licu mesta. Oni koji su čuli pucnjavu pozvali su policiju i policija kada je stigla mogla je samo da konstatuje da se tu nalazi jedan mlađi muškarac koji je mrtav. Njegov identitet je od strane policije brzo ustanovljen zato što je imao lična dokumenta kod sebe. Odmah su obavestili suprugu Harisu jer je imao kod sebe znači i telefon. Pozvali su, rekli su da se nešto desilo, otišli su do stana, saopštili da mora da dođe
do gradske mrtvačnice da bi identifikovala ipak svog supruga, što je ona i uradila, i znači ustanovljeno je da se radi o Enveru Mikiju Kolašincu, starom 43 godine, koji je znači iz Novog Pazara. Harisa je bila u šoku i taj bol zbog gubitka voljenog supruga je izrazila tako što je i objavila svoja osjećanja i na društvenim mrežama, tačnije na Facebooku. Ona je napisala sledeće reči: bio si mi kao familija, bio si kao otac meni i mom sinu. Bio si brat, drug, prijatelj, najbolji muž. Znao si da voliš beskrajno. Otišao si, ali je svakako nebo zaplakalo i nisi izbegao kišu. Nosim te u sebi, nosim deo tebe. Rodit će se na dan kad smo se venčali. I kad ti se otac preselio, nisu ti dali da upoznaš sina koga si ceo život sanjao. Kao najlepšeg i najboljeg momka kakav si i ti bio. Ali čekaj nas u dženetu. Jako potresno. I ja sam ubeđen da je ovaj mladić sigurno u raju, jer onako kako se priča da je bio častan, njegovo mesto je upravo tamo. Međutim, kada malo bolje razmislimo, način na koji je on likvidiran nije slučajna priča, već je on čekan. A neko kada nekog čeka, onda ga čeka sa jakim razlogom. Jer ne ubija se čovek zbog neke sitne priče. Ovaj čovek, odnosno Miki, ili je ubijen iz koristoljublja, razlog neko možda veliko nasledstvo ili tome slično, ili je ubijen iz ljubomore, iz nekih razloga, to mi sada ne znamo, ili je možda ubijen zbog neke mafijaške, odnosno kriminogene priče. Jer način na koji je ovaj čovek likvidiran je potpis koji samo može biti od ruke iskusnog kriminalca ili čoveka koji ga je strašno mrzeo iz nekih razloga. Ovaj momak sigurno nije ubijen zbog neke osvete u smislu krvne osvete, jer ubistva iz krvne osvete se rade sa jasnom porukom, da se tačno zna ko je koga i zbog čega ubio. I ubice obično ne beže. One ostaju na tom mestu da sačekaju policiju, da bi se znalo da je krvnina, recimo, vraćena. Familija ovog mladića nikome nije dugovala krv. Znači, krvna osveta nije u pitanju. Ali nešto sigurno postoji. I to je najčudnije u ovoj priči. Jer svi o ovom mladom čoveku govore sve najbolje. Da se nije bavio nikakvim kriminogenim aktivnostima, da nije bio u sukobu ni sa kim iz bilo kog razloga, da nije nikome dugovao nikakav novac i da se nije bavio kockom. Prosto znači ne postoji razlog da ovaj mladi čovek bude likvidiran. Ali on je znači ubijen u klasičnoj sačekuši. Prilikom rađenja istrage u vezi ovog ubistva, svedoci su do detalja opisali izgled ubice. Radi se znači o čoveku koji je dosta krupan, nije debeo, crne kose, crnih obrva i krupnih očiju. Znači, njegov fotorobot je urađen od strane policije i policija moli sve ljude da ako im ovaj čovek sa slike fotorobota na nekog liči, da prijave najbližoj policijskoj stanici u svom mestu. Meni ovaj čovek liči na nekog iz naše sredine. Otprilike ovako izgleda klasičan čovek iz naših krajeva. Dinarski tip muškarca. Da li je ovaj čovek iz nekih kriminogenih krugova? Obično ljudi koji se bave kriminalom u tim godinama počinju da razmišljaju o penziji, odnosno o sigurnim poslovima. Kriminogene grupacije za likvidacije imaju mlađe momke. Ne koriste starije ljude za obavljanje ovakvih prljavih poslova. To mi je malo čudno u ovoj priči. Više mi to deluje da je njega
neko likvidirao sa namerom da ga ubije zbog nekih neraščišćenih računa, koji ne moraju da budu vezani za kriminal. Ima ih milion takvih razloga, ne bih sada da ih nabrajam sve, ali pretpostavljam da je ovaj čovek odlično poznavao Mikija. Ili, ako se radi o profesionalcu, kome je i u tim godinama bio potreban novac da ga zaradi na taj način, naručioci su odlično poznavali Mikija. I njegove običaje i navike tačno su znali vreme kada on odlazi u trgovinu da kupuje namirnice. Drugo, da se Miki bavio nekim krimi džimi aktivnostima, ne bi on vodio računa da ide posle 16 časova da kupuje jeftiniju hranu. Iz tog razloga sam i naveo ovu priču o štednji. Ti koji se bave kriminogenim aktivnostima, oni ne idu po hranu. Njima se hrana donosi iz poznatih restorana, direktno znači na adresu. Ovaj čovek je na sve ličio, ali na kriminalca nikako. Jedan od Mikijevih drugova dao je vrlo potresnu, oproštajnu poruku na društvenim mrežama. Napisao je ovako: brate moj, rahmet ti duši, ubišete kukavički. Svi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Zaplakaće i njihova majka i brat i sestra. I ja se sad pitam, kada čovek pročita ovu poruku sa kojom se njegov drug oprostio od njega, ima se utisak kao da on zna ko je izvršilac ovog krivičnog dela. Jer on doslovce kao da nekom šalje poruku da će se uraditi osveta. Ako zna ko bi mogao da bude iza ovog krivičnog dela, onda možda zna i razlog zašto je Miki ubijen. Ili ima možda dobru pretpostavku i trebalo bi svakako da svoja razmišljanja podeli sa policijom. A ako neko od vas, dragi prijatelji, možda zna razlog zašto je Miki Kolašinac ubijen, ne mora da piše u komentarima. Neka svoje saznanje prijavi policiji. Jer mislim da je Miki zaslužio da zlikovac koji ga je ubio odgovara pred zakonom. Ovde nisu potrebne nikakve krvne osvete, nego treba čovek da odgovara po zakonu za ono što je uradio. A šta vi mislite? Napišite u svojim komentarima, a mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči, a ja vas do tada pozdravljam.